Megatrend će i dalje raditi. Ministarstvo prosvete je prošlog petka na osnovu zakona o opštem upravnom postupku donelo rešenje kojim se poništava prethodno rešenje o oduzimanju dozvole za rad te visokoškolske ustanove. Kako je Megatrend za 18 dana uspeo da preokrene situaciju? Da li su svi fakulteti tog univerziteta dobili akreditaciju? I da li mogu studenti posle najnovije informacije konačno sada da odahnu? Mića Jovanović, vlasnik Megatrend univerziteta, je gost Uranka, trebalo da bude, ali sad ga uključujem ovako putem video linka. Gde ste vi, Mićo? Evo me na Senjaku, u jednom lepom parku, na sastanku sam bio, pa sam izašao. Nesporazum malo između organizatora i mene je bio, ali dobro. Dobro. Neka bude deo moje... Neka bude deo vaše krivice. Recite mi, dobro, je li sve u redu? Kakva je situacija sad? Je li sve, je li radi univerzitet? Univerzitet radi punom parom, znači sve je normalno, studenti su tu, određeni broj se nažalost u ovom prethodnom periodu ispisao, međutim mislim da će oni da se vrate, tako da je sve u najboljem redu. Koliko imate studenata trenutno prijavljenih? Aktivnih studenata imamo 3,5, otprilike 3,600 studenata i pasivnih možda još oko 700-800, to su oni koji su se upisali, ali ne dolaze na nastavu, vežbe i ispite. Da, i kako ste se našli u ovoj situaciji? Dakle, i studenti i univerzitet, pa i vi lično, kada kažemo da je problem nastao zbog kašnjenja prijave nacionalnom akreditacionom telu. Zašto ste kasnili ako već postoji rok za prijavu? Evo sada prvi put vama da kažem, mi nismo kasnili, mi smo jedan dan pre isteka roka. To nismo znali kada smo dobili to rešenje. Kasnije kada smo išli u ministarstvo da podnesemo žalbu, utvrdili smo da je kašnjenje bilo samo jedan dan. Tako da kašnjenja nije bilo. Ovde je vrlo interesantno, evo to je sada jedna dobra informacija za javnost, naše kašnjenje je bilo prouzrokovano direktnim kašnjenjem nacionalnog akreditacionog tela koje je čekalo 164 dana da nam uruči određene odluke na našu žalbu. A o kakvim žalbama je reč? Mi smo se žalili na neka rešenja za naš pravni fakultet i za fakultet za umetnost i dizajn. Rok za odgovor nacionalnog akreditacionog tela je bio 30 dana, mi smo čekali 164 dana, što znači da prevršili su sve moguće rokove, što je uzrokovalo da mi nismo mogli, mi smo čekali to, bez toga nismo mogli da podnesemo zahtev za reakreditaciju univerziteta, jer smo imali finalnu odluku nacionalnog akreditacionog tela. Tako da je njihovo ogromno kašnjenje prouzrokovalo i ovo naše uslovno rečeno kašnjenje koje to i nije ni bilo. Ali samo mi recite, Mićo, ne razumijem jednu stvar, dakle, jel ste mogli da odvojite neke fakultete za koje ste čekali dokumentaciju, odnosno odgovore na žalbe, pa da izuzmete dakle te fakultete i da svaki prijavljujete pojedinačno od onih kojima je dokumentacija bila u redu, ili ste želeli zapravo ceo univerzitet da se akredituje? Nije znači da bi se reakreditovao univerzitet, mora da ima najmanje 3 fakulteta u 3 različite naučna polja. Mi nismo imali, tako da nismo želeli, nego jednostavno nije bilo moguće. Kada smo dobili taj odgovor posle 164 dana, mi smo onda krenuli sa zakašnjenjem, kažem opet, to nije jedan dan, i izgubili smo tu vreme. U stvari, hteli smo da imamo umetničko polje, tehničko, tehnološko, društveno i tako dalje, a mi smo u tom trenutku imali samo tek reakreditovani fakultet za civilno vazduhoplovstvo. I onda smo čekali još 2 polja da dobijemo, tako da smo tu izgubili na vremenu, ne našom krivicom. Da, i sad, ajde da podsjetimo samo gledaoce. Dakle, krajem avgusta stiže informacija da je Megatrend izgubio dozvolu za rad i onda manje od 20 dana iz resornog ministarstva stiže malo drugačija vest, odnosno da se rešenje o ukidanju dozvole za rad ukida. E sad,
šta je to što mi ne razumemo ovde? Dakle, o kom proceduralnom propustu je reč? Dakle, odmah moram da kažem da je Ministarstvo prosvete pošteno radilo svoj posao. Dakle, iz nacionalnog akreditacionog tela je stiglo to, ta odluka nacionalnog akreditacionog tela da nam se oduzima, da nam se ne dozvoljava reakreditacija. Na osnovu tog dokumenta je ministarstvo donelo i tu odluku, što je potpuno bilo ispravno i po zakonu o visokom obrazovanju. Naravno, problem je ovde nastao što u ministarstvu su ljudi poverovali da je izveštaj nacionalnog akreditacionog tela ispravan, a proceduralna greška je bila u tome da ministarstvo nije dobilo ovu informaciju da nacionalno akreditaciono telo kasnilo sa svojim odgovorom na neke naše žalbe 164 dana. I tu je ta greška. Dana, pa razumem, ali mi je stvarno neverovatno da vam kažem da je moguće da zbog gluvih telefona, jel, tako ja razumem ovo što sad vi meni kažete, da je neko mogao da ostavi 3.500 studenata bez fakulteta, bez godine ove godine. Delo je dosta neozbiljno, jel? Ovo ste dobro rekli, to je neka igra gluvih telefona koja verovatno ima i neku drugu pozadinu. Ne bih hteo da se ogrešim da kažem da nacionalno akreditaciono telo po neki put tendenciozno uradi ovakve stvari, a vi znate da je Megatrend uvek bio interesantan za takve stvari. Mi svake 3 ili 4 godine imamo sličan problem, a postojimo 36 godina. Tako da smo malo i navikli već na to. Da, pa što to samo vama rade, Mićo? Ne znam, pravo da vam kažem, verovatno što smo i dalje najstariji, dosta smo popularni kao univerzitet. Imamo dobru afirmaciju u inostranstvu, možda čak i bolju nego ovde u Srbiji. Zavist koja se pretvara u jednu, ako smem tako da kažem, mržnju prema univerzitetu, možda i prema meni lično. Da, i nekako, znate šta, kada se priča malo i piše po društvenim mrežama, tamo stoji, kaže, ba evo, Mićo Jovanović vratio je prvo mu oduzeta akreditacija, pa onda mu vraćena zbog njegovih bliskih veza sa SPS-om. Šta vi kažete na to? Mislim da nije vraćena zbog bliskih veza sa SPS-om ili bilo sa kim. Ministarstvo je uradilo po zakonu ono što je trebalo. Mi nismo tražili ničiju pomoć. Tako da, eto, po društvenim mrežama se svašta piše. Jeste pozvali ministarku Slavicu Đukić-Dejanović kad ste dobili informaciju da je oduzeta rad, dozvola za rad univerziteta? Jesam, naravno, pozvao sam je. Ona je bila malo u čudu, kaže, nisam ja to shvatila, otprilike žena je postupila zaista po zakonu, ono što stigne iz nacionalnog akreditacionog tela, ona to a priorno prihvata kao ono što je zakonito. Naravno, rekla je, hajde da vidimo kako to da rešimo, mi smo onda otišli sa tom žalbom i to rešenje, ukidanju rešenja je ubrzo doneto. Da. A recite mi, vi niste više član, ili tako, SPS-a? Ja nisam više član od 2014. Nema ničega spornog u tome. Mala neka principijelna neslaganja sa rukovodstvom, ali sam i dalje jako dobar sa SPS-om, sa predsjednikom SPS-a, sa svim članovima. To su moji drugovi. Ne vezam da li su SPS-u ili nisu. Da, dobro. Mislim, hoću da vas pitam, nema politika veze sa ovim ili ima? Ja mislim da nema. Da nema. Ovo je pre svega, ja mislim, konkurencija i ništa drugo, pa je malo, eto, ne miruje, da kažemo. Dobro, i koliko ste sad mirni, pod navodima? Pa mirni smo do sledećeg napada, ali ti napadi su, eto, na svake 2-3 godine, pa jednostavno drže nas u formi. Ja pretpostavljam da ćemo mi za 3 meseca da imamo kompletnu reakreditaciju celog univerziteta, a posle toga vidjet ćemo, očekujemo naravno u narednim godinama još napad, ali na kraju krajeva
to i nije tako loše, drži nas u formi. Da. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju i dakle, čitala sam i neke vaše intervjue gde kažete nelojalna konkurencija. Dakle, i sad ste to više puta ponovili. Samo meni nije jasno ko želi vas da sruši. Recite mi to za kraj. Ili nećete to da kažete javno? Ne, mogu da vam kažem. Nekako mi sve uvijate, a vi niste čovjek koji uvija tako. Vi ste uvijek bili nekako iskreni i direktni i kad pristanete da govorite u medijima, onda, kako da vam kažem, kažete pa šta bude. Nego mi je čudni ste mi nekako kao otprilike... Reći ću vam i sada, ja nemam tu, kao što rekao ste, nikakve zadrške ili predrasuda. Mi smo, postoje neki veliki privatni univerzitet, kao što je Singapurom, kao što je Evropski univerzitet, kao što je Megatrend, i dok smo mi bili nekako sami, to je sve funkcionisalo. Onda su se pojavili neki novi univerziteti. Ovde lično mislim, evo mogu da vam kažem koji univerzitet stoji u dobrom delu iza ovoga, to je izvesni MB univerzitet. E sada nisam siguran 100%, međutim iz dobro obaveštenih izvora mislim da oni stoji iz ovog napada. Ali ne zameram im, konkurencija nikada ne može da bude lojalna, tako da sam napravio grešku kad sam rekao nelojalna konkurencija i svakim čas neka oni žive svoje živote i neka rade, mi budemo svoje, borimo se to. Taman ste malo čekirali vaše papire, jel da? Možda bolje nego što biste to uradili. Imamo priliku da prođemo zbiljnije. Hvala vam mnogo, Mićo, na gostovanju i vidimo se kad bude bilo prilike. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.